Mujkić. Je li Vranjska? Jeste. Vitez sa svojim Zećom. Brišo Jado sa svojim Peranom. Posle ove borbe ićemo i sa sedmom. Jednom od udarni. Karči Šahida Omjernića. I njegovih sinova. Armina. Anesa. Jamara. Neka dok Nadir ne kaže kraj. Molim vas, momci. Nemoj ga, Fehi. Momci, dok Nadir ne kaže kraj. Pusti Binka! Ne kaže kraj! Nadir podigao ruku i rekao: Zećo, jel tako? Fehi Mujkić podigne ruku. Fehime, to je taj mladi, jel tako, unuke? Zehro, jel to tvoj? Neka, evo, malo se upoznamo. Znam ja Fehima Mujkića, starog Megdančija, zgrivača i organizacija.